Oca i Sina i Svetoga Duha. Među bezbrojnim čudima koje je naš sveblagi Spasitelj, Gospod Isus Hristos, činio tokom one 3 godine, boraveći među ljudima ovde na zemlji, on kao ovaploćeni Sin Božiji, svakako da su najdivnija po mnogo čemu i veoma upečatljiva ona čuda gde se kao rezultat direktne Božije intervencije neko ko je već bio prešao granicu ovog života i zakoračio u smrt, bio ponovo vraćen nazad u život. Drugim rečima, onda kada je Hristos vaskrsavao mrtve. I koliko god to nama možda danas čudno zvučalo i neobično, čuda jesu čuda za nas. Međutim, čudo je zapravo neposredno dejstvo Božije milosti, Božije blagodati, Božije ljubavi među nama ljudima. Jedna od ključnih reči u ovom evanđelskom čitanju, koje malo pre čusmo, jesu Hristove reči ovoj ženi za koju znamo po pisanju apostola i evangeliste Luke da je živela u gradu Nainu, da je bila udovica i da je imala jedinca sina. To je opis te situacije. Ključne reči se nalaze pre svega u Hristovom obraćanju toj ženi kada joj reče ne plači. Ali prethodno, pre nego što je rekao te reči, šta se dogodilo u samom Spasitelju? Šta je Hristos osetio u sebi? Pa ono što osjeća u situaciji svake ljudske muke, brige i nevolje, poistovećivanje sa onim ko pati, ko trpi, ko strada. A to je iskazano upravo ovim rečima iz Evanđelja gde se kaže da se Hristos sažalio na nju. To, sažaliti se, znači zapravo osetiti svu težinu nečije muke i onda biti delotvoran u životu te osobe. Sažaliti se ne znači reći siroma on, teško njemu, baš mi ga je žao. To možemo mi da kažemo i tako i postupamo, jer ne možemo vrlo često, ili nam se bar tako čini, da ne možemo ništa više od toga da učinimo. Međutim, Hristos kao rezultat toga što se zaista sažalio, drugim rečima, poistovetio sa njenim bolom, sa njenim gubitkom, sa njenom nesrećom, rekli bismo danas. On joj prilazi i izgovara te čudesne reči, ne boj se. A onda, davši znak onima koji su nosili kovčeg sa mrtvacem, zaustavio ih je i onda rekao mladiću, momče, tebi govorim, ustani. Od tog nainskog dana pa sve do danas, nebrojeno puta Gospod Isus Hristos je pozivao, kao što poziva i danas, one koji su umrli da ustanu. Nije uvek ta situacija rezultat podizanja sa nečije zaista mrtvačke postelje. Ali koliko je danas ljudi oko nas u ovom savremenom svetu
koji na izgled žive, a zapravo su u duhu i u dušama svojim kao umrli, ili vrlo često nalik umrlima, kao da u njima nema apsolutno ni malo života. Hristos i prema takvima svakako da osjeća saosećanje i da mnogima govori: momče, devojko, starče, starice, sine, kćeri, tebi govorim, ustani, probudi se, otvori oči. Sve nam ovo postaje jasnije ako ovo evanđelsko čitanje dovedemo u vezu sa čitanjem prethodnim iz Apostola, gde smo čuli jedan zaista potresan, ali istovremeno i divan opis šta se sve dešava onima koji žele da krenu putem pravednosti. To jeste, sa jedne strane, okretanje unazad, kao što i piše apostol, da oni kojih svet ne beše dostojan, da su bili prezreni, da su se potucali po gorama, po šumama, po ovčjim kožama, ali oni ne dobiše udivljenje, ne dobiše poštovanje ovoga sveta, naprotiv, oni dobiše mržnju ovoga sveta. Zašto? I apostol kaže: zato što je Bog za njih pripremio nešto bolje. Vidite, to bolje zapravo jeste večni život. To bolje je ono što ovaj svet ne može nikada da da. To bolje daje samo sveblagi Gospod, trojični Bog, On koji nas iz nebića priziva u biće, kako mnoge liturgijske molitve to kazuju. I zbog toga oslušnimo malo pažljivije taj glas, jer ne zaboravimo da Gospod i nama danas upućuje te reči: sinko, kćeri, tebi govorim, ustani. Mnogi od nas leže na nekim svojim posteljama, možda na postelji nebrige, nemara, očajanja, razočarenosti, izneverenosti, ko zna kakvih sve negativnih osjećanja. I upravo Gospod, osjećajući tu našu muku i želeći ne tek da nam pomogne, nego da nas preporodi, i nama danas govori: ustani. Kao što i svakoj majci i svakom ocu koji su izgubili svoje dete isto govori, prilazi im, dotiče ih se i kazuje ove iste reči: ne plači. To može da kaže samo Gospodar života i smrti, sveblagi Gospod, kome neka je slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Amin.